Dobro veče, poštovani prijatelji sporta. Odbojkaška reprezentacija Srbije melje sve pred sobom. Četa trenera Bobe Kovača stigle već do četvrtfinala u kome se potpuno neočekivano sastaje sa reprezentacijom Ukrajine. Naša selekcija je apsolutni favorit u ovom meču i trebalo bi očekivati da uđemo u borbu za medalje. Četvrtfinale se igra sutra veče u Antverpenu. Puno razloga za slavlje bilo je u niškim sportskim klubovima, pogotovo onim fudbalskim i rukometnim. U zoni sporta biće reći i o vaterpolu, džudou, kendou. Evo sadržaja zone sporta. Fudbaleri Radničkog vratili se na staze uspeha. Inđija savladana u gostima golom iz penala. Idealan vikend za niški rukomet. Želja slavio protiv Pazaraca, Naisa ubedljivo savladala Vojvodinu. Dobre partije niških fudbalerki. Mašinac lako protiv Vojvodine, a Radnički teškom mukom do boda protiv Napretka. Pratite zonu sporta, rekreacije i relaksacije. U lokalnim sportskim idolima predstavljamo tri mlade dame, golmanke Naise. Rukometašice Naise vezale su i drugu pobedu u prvenstvu nakon startne pobede protiv ekipe Mladosti u Novoj Pazovi. Savladana je ekipa Vojvodine na otvaranju sezone u Čajru i to sa 10 golova razlike. Rukometašice Naise rutinski su savladale ekipu Vojvodine sa 10 golova razlike, 32-22, poluvreme 18-12. Tim iz Novog Sada bio je ravnopravni protivnik samo u prvih 20-ak minuta, kada su i koliko toliko držali rezultatski priključak. Naisa tada tempom lomi protivnika i od 12-10 za tiri čas stiže do 16-10, koliko je stajalo na semaforu u 27. minutu. Na odmor se odlazi sa 6 golova prednosti. U drugom delu Naisa je dodala još malo gasa, došla do svoje prepoznatljive igre sa jakom odbranom i brzim kontrama i potvrdila da je u ovom trenutku znatno kvalitetniji rival od Novosađanki. Na terenu je dominirala Katarina Radović koja je sjajno razigravala svoje saigračice, a do kraja susreta uspjela je da se čak 8 puta upiše u listu strelaca, što je bilo dovoljno da na kraju ponese i epitet igrača utakmice. Ja bih čestitala ekipi Vojvodine na fer igri. Što se nas tiče, loše smo otvorile utakmicu. Ekipa Vojvodine nam je dobro parirala u prvom poluvremenu. Uspjeli smo da ispoštujemo dogovore slačionice i napravimo razliku u drugom delu utakmice i eto da mirno privedemo utakmicu u našu korist. Svoju najbolju partiju u dresu Naise pružila je Slađana Perazić koja je postigla 6 golova. Trener Svetislav Jovanović pružuje šansu svim igračicama, a kuriozitet je da je debitovala 14-godišnja Branka Stojanović, koliko ima i Maša Rajković, koja je još ranije upisala prve minute u dresu prvog tima Naise. Njihovim napretkom trener Jovanović je zadovoljan, pa su upravo zbog toga i prekomandovane u prvi tim. Sa druge strane, strateg Naise imao je šta da zameri svojim iskusnim igračicama. Ja lično nisam zadovoljan ovom partijom. Mislim da smo mnogo bolje igrali u tom pripremnom periodu i ovo prethodna utakmica protiv Pazove. Zadovoljan sam možda jedno 20-ak minuta gdje smo sastavili odbranu kako ja tražim i taj karakter moramo da promenimo ako jurimo to što smo zacrtali pre sezone, a to je sam vrh, definitivno da smo jača ekipa od Vojvodine. Pružio sam šansu svim igračicama, mada kažem, nisam zadovoljan, očekujem od moje ekipe mnogo bolje, mnogo sigurnije, mnogo hrabrije, jer definitivno očekuje nas jedan bekament, medicinar, Jagodina pre svega, ekipe koje dosta dobro igraju odbranu. Ako igramo ovako sporo, kao što smo u prvom delu, prvih 20 minuta, nećemo dobro da prođemo. Naisa je dobro startovala i vezala dve pobede. Predstoji najveće iskušenje. Nakon pauze u prvenstvu zbog obaveza reprezentacije, niški superligaš gostuje aktuelnom šampionu, ekipi Jagodine. Do prve pobede stigli su i rukometaši Železničara. Oni su u prethodnom kolu na startu prvenstva poraženi od Proletera u Zrenjaninu 29-27, ali sada su zaigrali znatno angažovanije i jednu uzbudljivu meču slavili protiv neugodnog protivnika, protiv ekipe Novog Pazara sa 35-34. Rukometaši Železničara uspjeli su da teškom mukom, ali potpuno zasluženo savladaju ekipu Novog Pazara u drugom kolu Arku Superlige Srbije sa 35-34, poluvreme 18-19. Gotovo cela utakmica odigrana je gol za gol, s tim što je maksimalna prednost Železničara bila 1, a Novog Pazara 2 gola. I kad god bi želja trebalo da se odlepi, kriterijum suđenja je bio takav da je utakmica uvek vraćena na početak.
U samom finišu bolje su se snašli domaći rukometaši. Miroslav Kocić proradio je na golu, a pogotkom pivota Vladimira Jevtića Nišlije su zasluženo stigle do prve pobede u šampionatu. Do pobede, ali i do velikog slavlja. Čestitao bi ekipi Novog Pazara na stvarno dobroj utakmici danas. Ovi ljudi što su došli ovde, mislim da nisu mogli da vide nešto prelep rukomet, ali videli su jednu veliku borbu koju smo stvarno vodili. Trčali smo dosta i mi i oni, borili se, tako su došle i greške i promašaji, ali eto, Bogu hvala, pobedili smo. Prva pobeda ove sezone, posle onog poraza u Zrenjaninu, uspeli smo da skupimo redove, da se nekako sastavimo i da pobedimo ovo. Inače, utakmica je bila jako teška, kao što smo i očekivali, ali eto, hvala Bogu, pobedili smo i nadam se da ćemo ovako da uđemo u neki pobednički kolosek. Fantastičnu partiju pružio je porovljeni Đorđe Spasić, koji je postigao čak 15 golova, a od toga je svih 7 puta bio uspešan sa sedmerca. Aleksandar Pavlović je odlično asistirao sa igračima, a pored pomenutih Spasića i Jevtića, efikasni su bili i Milosavljević sa 6 i Milovanović sa 4 gola. Trener Železničara Đorđe Teodorović ipak u prvi plan ističe timski duh. Da ne zaboravim da se zahvalim od sveg srca ovoj niškoj publici. Ovaka atmosfera u poslednjih 10 minuta, ne znam koliko je ljudi, ali osjeća se to poznavanje momenta kada nam treba najviše podrške. Mi imamo to u leđa i hala gori i onda to momci prepoznaju i daju sve od sebe. I naravno da se zahvalim mojim momcima da su verovali do poslednjeg momenta i ono što smo se dogovarali pre utakmice, da će biti jako teško, da igramo sa mnogo dobrom ekipom i da se može rešiti baš ovo što kaže kolega u zadnjih 5-6 minuta, tako se i desilo. I verovali su do kraja, promašivali smo i mi kontre i neke jako dobre šanse smo prokockali i onda na kraju to se isplati. Evo, 2 boda, prva kući, na najbolji mogući način, zanimljiva utakmica i meni je srce puno. Želje je tako stigao do prvog trijumfa, a zanimljivo je da nakon 2 kola gotovo svi timovi u arku Superligi Srbije imaju po 2 boda, što samo potvrđuje da će u ovoj sezoni svako svakog moći da pobedi. Jedan od retkih timova koji ima 2 pobede je Dubočica, naredni željen rival. Ta utakmica igra se narednog vikenda u Leskovcu. Zanimljivo je bilo u hali Čair, dupli rukometni program, pogotovo kada pobede naši timovi i na ISA i Železničar. Zanimljivo je bilo i na bazenu Čair, startovala je A2 regionalna liga, vaterpolisti na ISA dočekali su ekipu Primorja iz Rijeke. Nažalost, nisu stigli do pobede, ali vrlo, vrlo solidna partija niškog tima. Igor Lazić i Tihomir Živić sa nama, vaterpolisti na ISA. Momci, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, otvorena je sezona, odmah na startu, za razliku od one prethodne, imali smo jako teškog rivala, ne previše vremena da se uigramo za te jače timove i poraženi smo, ali smo imali, da tako kažem, dobrih onih momenata u igri, Igore. Jeste, baš tako, utakmica s Primorjem nam je došla prva, da kažemo, prvo pa muško. Nažalost, promenili smo dosta igrača u odnosu na prethodnu sezonu. Jeste Kostur taj ostao nepromenjen do nekle, ali opet smo stvarno mnogo igrača ovih sa strane što su bili protekle godine morali da promenimo jer su našli neke inostrane angažmane i došli su novi momci. I za sve to je potrebno vreme, uigravanje. Nažalost, nismo ni sparing partnere baš uspevali da nađemo, jer u blizini Niša nemamo nikog od klubova s kim bi mogli da to češće radimo. Imali smo samo 2 sparing utakmice jednog vikenda u Beogradu sa ekipom Zemuna i to je to. Tako da mi tek očekujemo neko naše pravo svetlo i prave utakmice u narednom periodu. Tihomire, kako je izgledala ova prva utakmica otvaranje sezone na Čairu? Imam utisak da smo nekako bili blizu, a opet suviše daleko da bi došli do nekog rezultata. Ekipa Primorja zaista kvalitetna ekipa i jedna od favorita za osvajanje ove A2 lige. Nismo se baš pokazali u najboljem svetlu. Nismo ispoštovali neke dogovore iz slačionice, ali ja je to da pripišemo, šta znam, kao što je rekao Igor, imamo puno novih igrača, potrebno je vreme za to uigravanje. Imali smo jakog protivnika, nadamo se da ćemo
ove bodove negde, da nadomestim uspeti, da iznenadimo nekog i da vratimo ove bodove. I to je to. Krećemo se dalje i ostavljamo ovo iza sebe. 10-8 je bilo na kraju, ali imamo jedan zanimljiv detalj koji se desio na utakmici. Namerno neću Igora da pitam, nego ću tebe da pitam, Tihomira. I Igor je bio strelac, ali to nije bio klasičan onaj gol od gola do gola golmana. Mislim da imamo i snimak. Evo ga. O čemu se radi? Tako, pa u pitanju su nova pravila. Po novim pravilima golman sada sme da pređe polovinu terena, što nam je dala mogućnost da posljednji napad odigramo 7-6, tako reći da imamo igrača više u napadu. Mi smo ovom prilikom tu mogućnost iskoristili. Eto, Igor je bio na stativu, bio na pravo mesto u pravo vremenu, tako da pravovremeno reagovao i imao sreću da postigne pogodak. Dobro, zaista lep detalj na ovoj utakmici. Ona sledeća koja nas očekuje je gostovanje Zadru i zanimljivo je da u ovom delu regionalne A2 lige u stvari igramo i protiv najjačih rivala, uglavnom protiv hrvatskih ekipa. Pa jeste, nas je ove godine žreb tako namestio da kažem da prvih 6 utakmica, prvih 6 kola igramo samo sa hrvatskim ekipama. Eto, odigrali smo prvu kući sa Primorjem, imamo Zadar u gostima sledeće subote i onda opet kuća, pa gosti. Uglavnom 6 ekipa nam dolazi, to je 6 prvih utakmica su samo hrvatske ekipe, gde su verovatno 3 od tih 6 baš ozbiljni za sam vrh tabele, tako da onako start nam je baš jak, da kažem, po tom rasporedu. Imamo kontinuitet rezultata, tako možemo da kažemo, u prethodne 2 sezone, praktično smo tu negde u gornjem delu A2 regionalne lige. Imam utisak da nam malo fali da eto dođemo do mesta možda koje vodi i u A1 ligu. Šta je to što malo fali? Možda upravo baš ta tumbanja u ekipi da nemamo konstantnost, ne računajući vas dvojicu koji ste dugo u Nišu i možda još par igrača, groj igrača menjamo iz sezone u sezonu. Znate kako, ima mnogo okolnosti koje utiču na to. Osim puno igrača koje smo promenili odnosno na prošlu sezonu, isto tako se i ostale ekipe pojačavaju, gube neke igrače. Sistem takmičenja je vrlo specifičan, tako da prvo se igra 11 kola jednokružno, gde se odvajaju 2 doma tabele, gornji i donji, a onda, zavisno kome domu pripada ekipa, odigra uzvratne utakmice sa ekipama na kontradomaćinstvima. Tako da potrebno je i dosta sreće u samom žrebu, u samom rasporedu utakmica. To je ono malo pre što smo pričali, da nam lakše ekipe budu na... Tako je, na taj način se gubi dosta, u našem primjeru bi možda dobili neka domaćinstva sa težim ekipama, a gostovanja sa lakšim ekipama. Sad nismo imali tu sreću, pa se nadamo da ćemo uspjeti da se izborimo sa tim. Mi se praktično uigravamo kad prvenstvo krene. Zanimljivo je da učestvujemo, da tako kažem, na 3 fronta, kakvi su ciljevi? Znači, s jedne strane imamo regionalnu ligu, imamo onu super ligu koja će doći tek na proleće i imamo kup. Kakvi su ciljevi u ovoj sezoni? Evo, mi imamo u principu sad, pored ovih 6 utakmica koje smo već rekli sa ekipama iz Hrvatske, imamo 3 utakmice odmah zatim sa našim ekipama. To je vrlo specifično jer te 3 utakmice će da nam se boduju i za super ligu Srbije. Sistem kao prošle godine. Kad smo loše prolazili, baš u duelima sa našim ekipama. Prošle godine smo sve ove ostale dobijali, a sa našima smo pravili kikseve. Nadam se da će to što nam je možda i bitnije na kraju krajeva, jer se računa na 2 fronta, nadam se da tad budemo najbolji. Jer ovih 6 utakmica imat ćemo i neke lakše protivnike i ove jače. Tako da ja vidim tu taj neki period gde će naša ekipa da sazri taman za još jednu mesec dana kroz utakmice, da mi budemo pravi baš u tom trenutku kad nam nailazi utakmice s ovim našim ekipama i kad kreće Kup Srbije isto. Malo je promenjen sistem takmičenja u Kupu Srbije, gde smo mi kao učesnici finalnog turnira, ranijih svih godina imali prednost i bili povlašćeni u žrebu i čekali protivnika u četvrtfinalu. Sad su oni to promenili i na osnovu plasmana iz lige prve 4 ekipe su sad nosioci, gde je automatski Zvezda upala da bude umesto nas, mi smo ispali u drugi šešir, a oni su u prvi.
jer prošle godine nisu igrali finalni turnir kupa. I onda ćemo morati da igramo i osminu finala kupa, gde ćemo, zna se već protivnik, to su dve ekipe koje sad igraju drugu ligu, gde bi to trebalo da bude okej. I onda da čekamo protivnika da vidimo kog će nam žreb odrediti za četiri finale. Tako da te utakmice dolaze baš u nekom trenutku kad bi mi trebalo da se i uigramo i da dignemo formu i manje više se tempira forma od strane trenera za taj neki period, tu početak novembra, sredina, to je za ceo novembar. Dobro, ostanem da se nadamo završnom turniru, ukoliko nam se padne Zvezda ili kako već bude, ne znam šta bi nam najviše odgovaralo. Ono što rekao smo, puno se tumba ekipa, ali srž ekipe je tu. Ti si naravno od samog starta ovde u Nišu, Igor je tu već dugo, možemo da kažemo da je on naš Nišlija, imajući u vidu sve one činjenice i oko bazena. Igore, možemo tako da kažem? To su činjenice, možemo da ih pobijemo nikako. Ništa, momci, hvala vam puno na gostovanju. Ja vam želim da već na ovom gostovanju u Zadru i dignete formu, pružite onoliko koliko možete, pa ako je to dovoljno za pobedu, super, ako nekoliko bude dovoljno. Hvala još jedan na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani prijatelji sporta, mi Zonu sporta nastavljamo nakon reklama. Sjajan vikend iza nas i za niški Stoni tenis. Stonoteniseri Železničara stigli su i do druge pobede u Superligi Srbije. Slavili su u gostima protiv Bačke Palanke sa 4-2 i nalaze se na trećem mestu na tabeli. U narednom kolu za dve nedelje, u petak 4. oktobra, u Stonoteniskom domu u Nišu dočekuje ekipu Unireje iz Uzdina. Uspešne su bile i stonoteniserke Josip Kolumba i ostvarile izuzetno važnu pobedu protiv ekipe Panoni u Novom Sadu sa 4-1 i takođe sa maksimalnim učinkom nalaze se na trećem mestu na tabeli. U narednom kolu u subotu 5. oktobra u Stonoteniskom domu dočekuje ekipu NS 2011 iz Novog Sada. A mi prelazimo na fudbal. Fudbaleri Radničkog prekinuli su rezultatski post nakon dva poraza. Radnički je slavio na gostovanju u Inđiji minimalno 1-0. Fudbaleri Radničkog izdignuli su se posle dva poraza u prvenstvu i stigli do pobede protiv ekipe Inđije u gostima, minimalnim rezultatom 1-0. Zanimljiva fudbalska predstava viđena je u Inđiji, a Radnički je sasvim zasluženo stigao do pobede iz penala. Igrao se 12. minut utakmice kada je u 16-tercu domaćih srušen brzonogi Filip Knežević. Siguran realizator najstrože kazne bio je Nermin Haskić. U nastavku susreta Radnički znalački sačuvao svoju mrežu, a malo je falilo da se ekipa iz Niša vrati sa gostovanja i sa ubedljivijom razlikom. U samom finišu meča Taras Bondarenko imao je odličnu šansu, ali iz neposredne blizine umesto mreže pogodio mesto gde se spajaju stativa i prečka. Na kraju je ostalo 1-0, a zadovoljstvo i zbog igre i zbog pobede nije krio Milorad Kosanović, trener Nišlija. Imali smo utakmicu onakvu kakvu smo očekivali, tvrdu, snažnu, protiv jednog tima koji hoće da igra fudbal, koji zna da igra fudbal. Ostalo videli smo ih pre nedelju dana u Beogradu, na što su ličili. Tako da je to bio je veliki izazov za nas posle ove dve utakmice koje smo izgubili sa golom razlike. Došli smo sa željom da se takmičimo, da se nadigramo i da probamo da uzmemo bodove. Imali smo sreće da damo gol na vreme, nesreće da promašimo još dve, tri dobre šanse i na kraju i sreće da Inđija ne postigne gol u, ne znam, to je posljednji 5 minuta ili 10, kad je bila ta šansa jedina koju su imali. Ali sam zadovoljan, smo odigrali, s obzirom na brzi gol, odigrali smo skoro 90 minuta, jako dobro odbranu, jako dobro. Nismo im dali praktično da naprave ni jednu ozbiljniju šansu, sem centar šuteva, tako da sam s te strane zadovoljan. Mi smo još daleko od neke igre, mi ni fizički još nismo spremni, tako da i to radimo i mislim da ćemo ovu drugu pauzu i željno dočekati da u njoj probamo da doradimo sve što treba i da onda polako Radnički počinje da liči na jednu ozbiljnu ekipu koja može da pretenduje za gornji deo tabele. Radnički nakon tri osvojena boda sada drži peto mesto na tabeli. Narednu utakmicu ekipa iz Niša ima već u sredu 25. septembra, kada se u kup utakmici sastaje sa timom budućnosti u Dobanovcima. U narednom prvenstvenom kolu, narednog vikenda, Radnički na Čajru dočekuje ekipu Partizana.
Omladinci Radničkog poraženi su sa 3-0 od Spartaka u Subotici u Omladinskoj ligi Srbije. Omladinci Radničkog su na samom dnu tabele. U narednom kolu na čair stižu omladinci TSC-a iz Bačke Topole. I kadeti Radničkog su poraženi u kvalitetnoj ligi i to takođe od Spartaka sa 3-2, iako su na poluvremenu vodili sa 2-0. Drugi niški predstavnik u kadetskoj ligi Srbije, ekipa Reala, savladala je Grafičar sa 7-1. Radnički je u vrhu, a Real u sredini tabele kvalitetne kadetske lige. U narednom kolu kadeti Radničkog dočekaju Teleoptik, a Real gostuje ekipi Rada. Fudbalerke Mašinca stigle su do ubedljive pobede nad ekipom Vojvodine iz Novog Sada sa 5-1. Posle dva vezana remija fudbalerke Mašinca vratile su samopouzdanje ubedljivom pobedom nad ekipom Vojvodine. One su u okviru petog kola Superlige Srbije na svom terenu rezultatom 5-1 savladale ekipu iz Novog Sada. Da će na ovom meču sve biti kako treba za četu Perice Krstića, videlo se na samom startu kada je već u petom minutu Mašinac poveo. Strelac je bila Milica Stanković. Na 2-0 domaće su povisile u 22. minutu kada je asistenciju Milice Stanković u gol pretvorila Ana Lilić. U samom finišu prvog dela Sanja Krstić preciznim udarcem sa nekih 17 metara od gola Tatjane Perenčević čini se otklanja sve dileme oko konačnog pobednika, ako ih je uopšte i bilo, i povećava na velikih 3-0. U drugom delu ritam je opao i domaće fudbalerke su rutinski privodile meč kraju, ali to ih nije sprečilo da još dva puta zatresu mrežu gošći iz Novog Sada. Prvo se u 75. minutu Anđela Šarac najbolje snašla u gužvi posle kornera sa desne strane i povećala na 4-0, da bi se desetak minuta kasnije u listu strelaca upisala i Isidora Vučković posle još jednog dobrog dodavanja Milice Stanković, 5-0 za Mašinac. Čast gošći u 88. minutu spasila je Nikolina Plavšić, koja se pravovremeno ubacila na dodavanje Natalije Vuksanović i savladala Vanju Stanković za konačnih 5-1. Pre svega danas smo odigrali jednu fair play utakmicu. Od samog početka ušli smo koncentrisano, igrali smo ono što je trener tražio od nas, spremali smo se za ovo cele nedelje i nadam se da se trud i upornost isplatila. I nastavit ćemo kao što smo ovu utakmicu danas završili. Mi idemo dobrim putem i da ove devojke koje do juče nisu imale priliku da igraju i u samoj igri utakmici pokazuju da napreduju. Znači mi idemo napred i to je jako, jako dobro. Šteta što smo ispustili te bodove bar u Zemunu, ali mislim da će u narednim utakmicima imati više samopouzdanja ovaj tim i nisu isključivo i neka druga iznenađenja. Mi smo još u igri, idemo na vrh tabele i borit ćemo se maksimalno. Pobjeda nad Vojvodinom, Mašincu je treća ove sezone i uz dva remija Nišlijke zauzimaju treće mesto superligaške tabele. U narednom kolu očekuje ih veliko iskušenje, jer idu u goste lideru ekipi Spartaka i Subotice. Izuzetno težak zadatak imale su fudbalerke Radničko, koje su posle velike borbe stigle do boda u duelu sa Napretkom iz Kruševca. U susretu treće kola Prve lige Srbije, odigranom na stadionu Železničara kraj pruge u Nišu, fudbalerke Radničkog i Napretka podelile su bodove rezultatom 1-1, poluvreme 0-1. Oslabljene odlaskom nekoliko bitnih igračica kao i odsustvom reprezentativke Mine Stojanović, fudbalerke Radničkog u susret sa Napretkom nisu ušle kao favoriti. Međutim, od starta su krenule hrabro i već u šestom minutu propustile idealnu šansu da stignu do vođstva. Kako je utakmica odmicala, Napredak je preuzimao inicijativu i već u 15. minutu preko Nađe Gavrilović stiže do vođstva. Na klupi domaćih su smatrali da je prilikom postizanja gola napadačica Krušeljanki faulirala golmana Teodoru Stefanović. Zbog tog protesta trener Bratislav Petrović dobio je i žuti karton. Do kraja poluvremena gošće su imali inicijativu, ali do promene rezultata nije došlo. U drugi deo Nišlijke kreću na sve ili ništa. U napad prelazi i korpulentna štoperka domaćih Danijela Bošković i već posle 4 minuta igre postiže pogodak posle jednog odbitka. Sudija Marina Višnjić smatrala je da se Boškovićeva aktivirala iz ofsajd pozicije pa je poništila pogodak, a pritom je i zbog žučnog protesta isključila domaćeg trenera. Fudbalerke Radničkog su nastavile sa napadima, a njihov trud se isplatio u 74. minutu kada je u 16-tercu gostiju oborena Danijela Bošković, a Marina Višnjić pokazala je na belu tačku. Penal je uspešno realizovala upravo Bošković i tako donela svom timu jedan bod iz ovog izuzetno teškog duela. Igrali smo se i trudili smo se da uzmemo sva tri boda, međutim, eto, nesrećno smo primili taj prvi gol, tako da smo veći deo utakmice jurili taj rezultat.
neke sitne sudijske odluke su možda uticale na sami tok meča, ali eto, na kraju smo ipak postigli taj gol. Mislim da smo ga zaslužili, mislim da smo možda zaslužili i više, ali to je to, idemo dalje iz utakmice u utakmicu. Nadam se da će sve biti bolje, da ćemo rasti kao tim i da, kao ekipa, da ćemo igrati bolje i da ćemo ove bodove nadoknaditi u nekim narednim mečevima. Bodom su, čini se, u ovom trenutku bili zadovoljni i u jednom i u drugom taboru. Veoma teška utakmica, znali smo da smo u podređenom položaju zbog teške situacije u klubu i odlaska mnogih igrača. Imali smo samo jednog izrazitog napadača koji je ovo, za vreme ove utakmice pozvan u reprezentaciju. Pokušali smo da odložimo ovu utakmicu, protivnik nije izašao u susret. Bez napadača izrazitog pokušavali smo, borili se, imali pritisak, gubili smo i na jedvite jade izjednačili. Čestitam svim devojkama iz mnogo loše igre, iz mnogo lošeg pristupa utakmici i potpuno oslabljene, i ovaj bod je veliki. Radnički posle tri kola ima po jednu pobedu, poraz i remi, pa je u sredini tabele sa 4 osvojena boda, a u narednom kolu gostuje u Beogradu B timu Crvene zvezde. Sjajni rezultati stižu iz judo kluba Kinezi. Znamo kakvu seniorsku ekipu ima judo klub Kinezi, jednu od dve najbolje u državi, tako možemo da kažemo sa sigurnošću. Mlađe kategorije gde god se pojave osvajaju medalje, a najnoviji uspeh vezan je za mlađe seniore do 23 godine, da je muška ekipa praktično pokazala i potvrdila je da je dominantna u državi. Andrija Milenković iz judo kluba Kinezi sa nama. Andrija, dobar dan i dobrodošao. Dobro da. Eto, vidimo najsjajnije odličje upravo sa ovog državnog prvenstva. Prvenstvo bilo izuzetno uspešno i za tebe lično i za klub. Da, bilo je veoma uspešno prvenstvo s obzirom da je naša muška ekipa proglašena za najbolju mušku ekipu na celom prvenstvu. Na prvenstvu smo krenuli sa 14 takmičara. Imali smo tri finala, od toga dve zlatne medalje. Jedno izgubljeno finale, pored toga još jedno treće mesto. Ali pokazujemo da smo u vrhu srpskog džudoa i za mlađe seniore. Kakve ste protivnike imali? Kako su bili tvoji protivnici? Da, ovo je bilo prvenstvo za mlađe seniore do 23 godine. Za ovo prvenstvo nisu potrebne nikakve kvalifikacije, nego je otvoreno prvenstvo. Znači, bilo je dosta takmičara. Konkretno u mojoj kategoriji je bilo 22 takmičara, imao sam pet mečeva, pet teških borbi, ali sve je završeno kako treba. Do samog kraja dolaze oni najbolji, je li tako? Tako. Andrija, dugo nisi bio aktivan, imao si jednu neugodnu povredu i ovo ti je praktično drugo takmičenje posle te povrede. Da, prethodne godina je dobro počela za mene, osvojio sam prvu seniorsku medalju. Za mene lično veliki uspeh. Bio sam treći na prvenstvu Srbije. Nakon toga povredio sam lakat, bila je neophodna intervencija, pauzirao sam godinu i po dana. Vratio sam se u trenažni proces avgusta meseca i prvo takmičenje sam imao pre dve nedelje u Novom Sadu, bodovni turnir za seniore, i nakon toga ovo mi je drugo takmičenje i vidi se da je forma na dobrom nivou. Forma je u usponu. Andrija, šta te očekuje dalje? Da li znaš kalendar takmičenja? Šta je ono što te očekuje takmičenja? U naredne dve nedelje imamo turnir u Beogradu, Balkan Open, Zvonko Osmilić. Nakon toga imamo neku pauzu od meseci i po dana i onda kreću već ekipna takmičenja, Super Liga Srbije, gde konstantno prethodnih godina pravimo dobre rezultate. Nakon toga, verovatno, i Liga Evrope, gde će naš klub uzeti učešće. Ono što nas očekuje, da kažemo i to da zaista imaš od koga da učiš u klubu i od iskusnih takmičara, pogotovo od trenera. Da, tako je. Prethodnih par godina promenio se malo trenerski kadar. Trenera Milovana Bratića, Mirsada Nurkića i Miroslava Miljkovića zamenili su novi treneri, Nemanja Stanković i Nikola Milošević. Stvarno ljudi od kojih ima puno da se nauči. Bili su u takmičarskom periodu pre nego što su postali treneri, tako da su tu u modernom džudovu i
znaju dosta stvari o tome. Nikola Milošević je jedan od trenera naših najboljih džudista i praktično su nezamisliva najveća svetska takmičenja i bez njegovog učešća kao trenera, a izuzetno se dobro kotiramo i u Judo Savezu Srbije, zašto da to i ne kažemo, i imamo i predsjednik upravnog odbora profesora Bratića. Ono što je zanimljivo, puno se radi sa mlađim kategorijama. Koliko si ti, Andrija, u judo? Ja već treniram 13 godina ovaj sport. Počeo sam negde u trećem razredu osnovne škole. U početku mi je bilo zanimljivo, ali s obzirom da smo stalno imali ta neka takmičenja za poletarci i pionire, to je vremenom postajalo sve ozbiljnije, tako da... Eto, za sam kraj da pozovemo predškolce i mlađe školarce, upis je u toku kada je judo klub Kinezis u pitanju svake večeri od 19.30 u sali Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja. Dođite, pogledajte i možda se pronađete kao što se pronašao i Andrija. Andrija, hvala ti puno na gostovanju. A poštovani prijatelji sporta, mi Zonu sporta nastavljamo nakon. Naredni minuti rezervisani su za kendo, veliki uspeh niškog kendo kluba Mušin. Željko Hotić, Mila i Marija Jovović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Navikli smo da uvek imate sjajne rezultate, na Milu smo odavno navikli, naravno, ali Željko, da krenemo od toga, veliki timski uspeh na državnom prvenstvu od jedne podmlađene ekipe. Jeste, konačno smo uspeli da napravimo taj jedan iskorak i da od pre jedno dve godine kada smo osvojili bronzanu medalju u istoj toj seniorskoj konkurenciji dama, uz malo rizika sada je se isplatilo, da kažem, i taj rad i ubacivanje, nestandardno ubacivanje male Mare u taj seniorski tim, pokazao se kao dobra odluka, malo riskantna, ali obzirom da šampionat je dozvolio učestvovanje jednog juniora, iako ovako malog juniora, nama donosi značajne poene, tako da, eto, konačno vice šampioni, konačno jedno finale koje, mislim, da smo zaslužili zaista i nema zaista mrlje na to. Mila, puno mečeva je bilo na državnom prvenstvu. Da, pa imali smo oko 9 borbi sve ukupno. Došlo je do finala, naravno. Potrudile smo se, ali protivnička ekipa je bila jača, bolja, iskusnija, tako da nema veze. Imamo sledeću godinu, potrudit ćemo se sledeće godine makar. A i Mara će biti starija za jednu godinu. Pa naravno, napredujemo lagano. Maro, kako je sve to izgledalo iz tvog ugla? Ti si osvajala medalje, ali osvajala si medalje u konkurencijama mlađim, da tako kažem. Kako je sad tebi sve ovo izgledalo? Pa, bilo je teško, ali... Ali si dugo trenirala i spremala se za tako nešto. Dobro. Da kažemo da smo u timu imali i Danicu, da su tim zapravo činile... Da ne zaboravimo našeg studenta Danicu, koji ima uvek neke obaveze, ali što ja kažem, mora da se uči. Dakle, ništa bez nikog. Dakle, sve tri imaju izuzetan doprinos i svako na neki svoj način. Dakle, prvo što održavamo taj tim, što kontinuirano imamo ženski tim, to je jako dobro. Mila zabeleži uvek neke, mislim, ona sad ima teret favorita u mnogo mečeva i sad to ide malo sad na tu stranu, ali to je nešto što je s godinama... To je malo teži put, svako želi da... Jeste, ali to ono što je sledi u narednim godinama njenog sazrevanja kao kendoka, kao senior, kao jedna ozbiljna sportaš koji se bavi. I da kažemo da je prva dama majstor kendo u Nišu. Tako je, eto, koristimo priliku sada da, pošto u vreme kad se to dešavalo, da nismo se videli, ali eto, čekali smo te neke situacije da možemo još malo da o nečemu popričamo, pa pored toga što smo bili aktivni učesnici na evropskom kendo prvenstvu u Beogradu, koje se negde tamo aprila održalo u Beogradskoj areni i kao organizatori zapravo iz našeg kluba smo se tamo pojavili i pomogli da sve to proteknu u najboljem redu. Isto tako je i Mila bila... Došla do tog nivoa da možemo da i organizacijom i svakom drugom smislu pomažemo. Da, očigledno da ekipa i moji saradnici koji su ovde, kao i moji vežbači,
imaju i motiva i želje i volje i da rade i da pomognu i da jednostavno nam ide i taj deo. Tako da, podsjetit ću da je Mila bila učesnik Evropskog prvenstva i kao reprezentativac tada. Ona je i standardni reprezentativac. Jeste, ali je to bio prvi njen izlazak. Pričaćemo kao da ona nije tamo. Prvi njen izlazak na veliku scenu. To je bilo to, vidimo, ja mislim, ove sad i kadrove neke možda odatle, ali nakon toga je polagala za svoje majstorsko zvanje pred komisijom koju sačinjavaju eminentni kendo stručnjaci, sudije, učitelji, instruktori, počevši od Japana i iz cele Evrope koja ima zavidan nivo kendoa i da smo došli eto do toga da možemo konačno da kažemo da pored jedne dame prve, Danke Petković, koja je svojevremeno i završila u vašoj emisiji, da kažem, na neki način karijeru, da, pa dobro, jeste, to je njen izbor i uvek može naravno da se vrati, ali je došlo do te smene generacije, ona nije nastavila koliko je, ja verujem, mogla, ali zato imamo sada Milu Jović koja je nastavila cel taj put iz nekog svog ugla i svoje perspektive, svojim načinom rada i zalaganjem i postala prvi majstor iz Niša koja je ima to zvanje u kendo. Ja uvek volim da kažem devojka hollywoodskog imena. Mila, ti osjećaš da napreduješ i ovde u Nišu u okviru kluba i u okviru priprema reprezentacije? Pa da, samim trudom, angažovanjem, odricanjem, naravno, pored svega ostalog, ima udela, znači svaki dan sve nešto novo nauči, napredujemo korak po korak, stepenik po stepenik, tako da postepeno. Šta je to što u narednom periodu tebe lično očekuje od takmičenja? Pa, ajde, navešću, imat ćemo sledeće godine Balkansko prvenstvo u Nišu, 2020. To je jedan od većih skupova ovde, tako da Željko će možda nešto detaljnije da nam kaže, tako da, prepustit ću to njemu, najbolje on. Pošto je organizator. Čućemo Željka, pre toga da još nešto pitamo. Maru, Maro, šta je bilo sa trećom sestrom? Jer ona počela da trenira kendo. Jeste. Jeste uspjeli da je učite, je li tako? Da. I, jer talentovana, ovako ti sad kao iskusnija kad pogledaš sve to. Pa dobro ide. Znači, treba samo da trenira i olimpijske igre su na svaki 4 godine, kako se kaže. Je li tako? Da. A šta je bilo sa, šta ste beše još trenirale? Pored kendo, jeste još nešto beše trenirale? Folklor. Šta je bilo sa folklorom? Jeste još uvek aktivni ili jednostavno nema vremena za to? Jeste, je li tako? I kako vam ide? Super. Mila, folklor je dobar za koordinaciju pokreta i u suštini je to lepo neko praktično zagrevanje bilo za kendo. Pa jeste, ono što se tiče, da kažem, kretnje, koraka, svega ostalog, folklor je meni pomogao dosta u celom, da kažem, pripremi za kendo i na početku. Tako da znači mnogo, a opet nešto naše, da kažem, naše nešto tradicionalno, tako da vezujem i japanske neke borilačke sportove i tradicionalno. Da, i naše nešto, da kažem, s našeg područja, tako da da. Čuvamo tradiciju. Željko, evo, čuli smo ovu sjajnu najavu za Balkansko prvenstvo. Klub raste na svim nivoima, potvrda je da smo počeli da organizujemo i velike kendo skupove, takmičenja, turnire, kako god. Pa nakon što smo uspešno, da kažem, organizovali prvi Naisus Kendo Open turnir u martu mesecu ove godine, što ste i ispratili, sve su se ovako, što kaže, kockice poklopile, posle toga videlo se da Niš može, da imamo eto tu i uslova za tako nešto, i volje, i želje. To se još više onako nekako zabetoniralo našim dobrim angažovanjem u Beogradu na evropskom šampionatu, jer znate kako kad vas tamo cela Evropa gleda i nema niko, ama baš ni jednu primedbu, ba budete neko čak iz rukovodećih struktura u organizaciji,
onda zaista prosto je neminovno da se Niš sledeći na redu, obzirom da mi smo odavde i nas sav glas ako potenciramo taj naš jug. I konačno mogu da kažem da smo utvrdili datum od 13. do 15. marta 2020. U Nišu održat će se Balkanski šampionat. Očekujem sve ekipe sa Balkana, zato što je Niš na odličnom mestu. Svima je nekako najbliži, da kažem. I upravo zbog toga... A i dobro smo domaćini, da smo mnogo puta pokazali. Da, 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 to je zaista nešto. Mislim, prosto ne ide ja sad nešto da... U organizaciji sam bio i tog Nice-u, Skendo Open-a prvog, i verovatno će dobar deo, 90% stvari, da padne na moja leđa, da kažem sada, i za Balkanski šampionat, ali neosporno je to što kažete, mi smo jednostavno tradicionalno dobri domaćini, mi uživamo kad je nekom lepo i to je nešto i što nas ovako inspiriše da dalje radimo. Klub paralelno s tim napreduje, mi napredujemo u svakom, što kažete, isto smislu, i očekujem čak i par gostiju da se pojavi, znači, kao zemlje koje nisu sa Balkana, ali eto, imaju neki dobar kendo i mogu da ulepšaju, da kažem, taj skup, da bude zaista dobro, tipa možda bude nekog iznenađenja, Mađari, Irci, možda je tako, atraktivni su, vrlo su interesantni svi oni, pa eto, to je ono što nas čeka. Dobro, u svakom slučaju imat ćemo dovoljno vremena da kvalitetno najavimo održavanje samog Balkanskog prvenstva. Biće to prilika za mnoge Nišlije da možda po prvi put vide kako izgleda ovaj zanimljiv sport. Šta se dešava sa prostorom? Znam da nije bilo baš adekvatnog prostora, imajući u vidu kakve su vam potrebe, i dalje vežbate na istom mestu ili... Da, pa nažalost, kako dođe septembar, svake godine uvek je malo mučenje za, mislim, za svaki klub koji je u Nišu, pogotovo male klubove. Dakle, prošla godina, mogu da kažem, i sad verovatno to se i vidi po rezultatima, ali cela prošla godina i pola ove je bila dobra, a nikada nismo imali više izbora i više treninga i termina. I onda, kao što to kod nas obično biva, nerešene situacije po pitanju prostora, sale, vlasništva, ne bih ulazio sada u te detalje, mislim da svi znaju kako to kreće. Kako će da se završi, ne znam, uglavnom, za sada imamo jedan minimum broj treninga koji je potreban da održimo nivo gde smo. Tu smo, u centru grada smo, dobro je, za sada taj deo ok, se drži. Kako će da bude, ne znam, još uvek, falilo bi još možda još jedan opet dodatni prostor. Moram da kažem, izgubili smo dva prostora, baš zbog nemogućnosti ovih rukovodstva i direktora škola i ustanova da izađu na kraj sa tim problemima. Znači, nije niko, da kažem, zakinut iz neke namere. Znam da ljudi su nam svi pomagali i očekujem to i dalje, ali eto, jednostavno možda da se malo hodamo opet za septembar, oktobar, da vidimo koja su pravila sada, kome, gde, šta, što se kaže, u smislu ko će da bude izdavalac zakupa tih sala, da li grad, da li ministarstvo, jedno, drugo, treće, škola. Ali u svakom slučaju ovi dobri rezultati mogu da budu samo vetar u leđa da se ti problemi tako je, ja ovaj kažem, stvarno bi bilo malo degutantno da sada pričamo o Mili kao reprezentativki koja nema gde da vežba. I o Mari kao budućoj. Da, i Mari kao budućoj, definitivno, pošto kad vide Maru kako radi, prosto se svi pitamo kako je to, kako je dobro kad neko odrasta sa mačem, znaš, i onda je to jednostavno, ona već tu raste sa tim i to nesporno da je ona buduća naša šampionka. Ništa, hvala vam puno na gostovanju. Otvorenog prostora imamo, zatvoreni prostor je već malo problematičniji. Hvala još jednom. Kada je otvoreni prostor u pitanju, imamo sportski kompleks Rovče, na kome je ovih dana veoma živo. Lepo vreme, pogodovalo je sportistima, puno sportista, najviše bilo košarkaša.
A Danijela Ivanković i kamera televizije Zona Plus zabeležili su i jedno zanimljivo učešće košarkaša u kolicima. 18-4-4, drugi put. Septembarsko jutro u Rovčetu, oblačno ali toplo, i ekipa koja je na setu od ranih jutarnjih sati. Snimanje treće i četvrte sezone serije Žigosani u reketu nastavlja se ove sedmice u Nišu. Poznata lica i neke nove uloge. Nastavljamo sa snimanjem treće i četvrte sezone. Prva, treća sezona kreće krajem oktobra na televiziji Nova S. Tako da uzbuđenje raste, snimamo za sada, ukupno će biti 45 epizoda i ovo je prvi put da hoćemo da ostvarimo neku saradnju, mislim da želimo da nastavimo saradnju sa Nišom i sa glumcima iz Niša i uopšte sa Nišlijama koji su nas tako divno ugostili. Šta će biti intrigantno? Pa to ono što ja znam, ovo što se dešava u Nišu, ja igram nekog novinara Žicu koji je Nišlija, tu je glavni oko te ekipe koji ima... Kolega, da, tačno je. No, vodim neki vlog i pratim košarkaša ovde koji su došli Žigosanih na turniru u Nišu. Eto, to je što mogu da kažem što tiče mog lika i epizoda gde se ja pojavljam trenutno. U novim epizodama i novi zapleti. Basket u kolicima, a na terenu, na setu, reprezentativci paraplagičari i niški domaćini. Košarkaši u kolicima pravo iznenađenje, dakle nismo očekivali da ćemo to videti. Tako je, i za nas iznenađenje, ali jednostavno to je praćeno jako lepim uspesima reprezentacije Srbije. Drugo mesto na C prvenstvu, na C evropskom prvenstvu za košarkaše u kolicima, 15-godišnji rad se na kraju isplatio, momci su zasluženo osvojili drugo mesto i plasirali se u B diviziju i onda je odatle malo krenula i ta veća vidljivost i ljudi su počeli da prepoznaju, čak interesantno je da jedan od igrača koji ima najduži staž, napokon su ga u pekari prepoznali kao reprezentativca košarke u kolicima, do tada nisu znali čime se bavi. Otuda i malo veća vidljivost u javnosti i nagrađen jedan veliki trud ovih momaka uz činjenicu da smo ove godine uspeli da osnovimo još tri nova kluba, jedan od njih je upravo u Nišu, tako da se cela priča jako lepo nadovezala na ono što smo mi radili sa ovom pričom baš u Nišu. Oduševljen sam energijom ovih momaka, a i pratimo njihovu putanju što se tiče uspeha reprezentacije, tako da mi kao klub još uvijek kasamo za njima, ali idemo uspešno. Tako. A je li ima nade za niške košarkaše da stignu do reprezentacije? Naravno. Vlada klima glavom, kaže. Da. Samim radom sve može se postigne, samo je bitno trenirati, tako da to je to. Je li teško snimanje? Nije, samo jedno 15 puta smo pogrešili nešto, ali u redu je. Tehno početnici u tom. Promoviše se sport i iz razloga da se ljudi koji su u kolicima ili imaju neku vrstu invaliditeta priključa nama, potrebni su nam igrače, potrebno nam je stvaranje još klubova, da stvaramo što jaču srpsku ligu, da budemo u rangu sa mnogo jačim reprezentacijama iz Evrope, a i sveta. Ne otkrivamo ko je pobedio na ovoj utakmici. Nećemo otkrivati ništa danas. Niška tvrđava, tereni Rovče, hoteli, restorani više različitih lokacija. Mesta su na kojima ovih dana možete da vidite kako se snima jedna od najpopularnijih serija na ovim prostorima. Posetioci su dobrodošli, kažu organizatori, a veliki broj volontera već se prijavio ovih dana. Emitovanje novih 45 epizoda Žigosanih u reketu kreće krajem oktobra. To ekskluzivno zahvaljujući koleginici Danijeli i ekipi televizije Zona Plus. A za sam kraj jedna informacija za rekreativce. U okviru programa Svi u prirodu, Savez za rekreativni sport Niša u nedelju 29. septembra organizuje sportsko-rekreativni dan. Destinacija je kanjon reke Vučjanke, svaka preporuka. Karte se mogu rezervisati u poslovnici Trans-D na bulevaru 12. februara. I to po regresiranoj ceni. Pokrovitelj je Grad Niš, sekretarijat za omladinu i sport. Pratili ste Zonu sporta, lokalni sportski doli su subotom 18.30, mi se vidimo u ponedjeljak. Živjeli!